meni se u studiju sada pridružio možda i budući Rembrandt, Minja Novaković, 15-godišnji Minja Novaković koji nam dolazi iz Karađorđeva, inače ovde ide u Zrenjaninsku gimnaziju, prvi je razred, a sada ćete da vidite kako on slika. Minja, dobrodošao pre svega u Vikendicu. Hvala i hvala što ste me pozvali na ovu emisiju. Negde kada si došao ti i kada su počele da pristižu ovde ove slike divne koje će naši gledalci videti, prosto nisam mogla da verujem da si ti to naslikao. Da li ti se dešava da ljudi imaju tu negde predrasudu s obzirom da si mlad, imaš svega 15 godina, tek 2 godine slikaš i kao da li je moguće da si ovo ti sve naslikao? Dešava se dosta puta kad sam nacrtao, pošto je moj tata slikao, oni kao, pa ne, nisi ti ovo sliko 100%, ovo je tvoj tata sliko. I onda im ja pokazujem, moram usikati između radova šta radim da bi oni stvari vidjeli da je to... Da bi verovali da si ti. Dosta ljudi ne veruje da ja to radim. Eto, 2 godine si u slikarstvu, međutim imaš gene za to. Evo i sad si sam rekao, otac se bavio slikanjem. Pa on je malo se nešto bavio i on me, kako bi rekao, započeo tim slikarstvom. Ali počeo sam onda da idem na te časove, počeo polako da se bavim i evo došlo je do ovog što je. Ko te je edukovao? Na čije si časove išao? Pa išao sam na, pre jedno godinu dana sam počeo da idem na časove u Crvenom krstu, a sad sam pre jedno 6 meseci počeo da idem kod Flore na jednu sekciju. A do tada sam sve sam naučio što sam radio. Dobro, aktivno se baviš, da kažemo, 2 godine, međutim, ja verujem da još kao mali primetili su svi, pa i ti, da imaš dar i talenat za crtanje. Pa da, mislim, uvek sam volao tako na časovima, učimo, onako ja na stolu samo crtam, uvek sam crtao i nisam baš nekad pratio časove. A šta je to što si najviše voleo da crtaš tada, šta voliš danas, šta te inspiriš, jer sudeći prema ovim slikama zaista sve voliš, eto voliš i aktove, voliš i prirodu da slikaš. Za sad nemam baš nešto što jako volim, radim i portrete i aktove kao što ste rekli i mrtvu prirodu, pejzaže. Nemam nešto što se još, mislim, nisam se za ništa još specijalizovao, što se kaže. Opredelio, jel, samo za jedan pravac? Da, ali voleo bi da budem u svemu solidan. Dobro, ajde da nam ispričaš o svakoj ovoj slici nešto, hoćeš? Ovaj prvi Juljani rad ode od Van Goga, to je, da kažem, studije Van Goga koje mi je dao profesor da uradim iz Crvenog krsta. Kad sam ga uradio, bio sam jako zadovoljan, a sve što, mislim, i sad sam jako zadovoljan, a što više napredujem, sve se polako... Da, vidiš možda da je moglo bolje. Da, vidi se greškice koje sam pravio. Dobro. Ovo pored nje je jedan akvarel koji sam uradio, to je od jednog poznatog akvareliste. Uglavnom su svi ovi radovi što su ovde kopije. Još nisam počeo da radim svoje radove, ali polako i na tome krećem. Dobro. Ova jako ovde sam našao na internetu jednu figuru koja mi se jako svidila i uradio sam je u olovci, a papir sam pre toga sa akvarelom jednom sepijom sam prešao slojem. I ovo je isto jedno studiju jednog akvarela, jednog pejzaža jako lepog. Da li je istina da tvoje slike idu čak i za Australiju? Da, sada sam radio 2 rada za Australiju, naručili su mi tu jedne komšije, imaju prijatelji iz Australije i to su naručili. Radio sam crkvu iz Karađorđeva, naše 2 crkve, i bili su veoma zadovoljni. Koliko ti je vremena potrebno da napraviš? Mislim, verujem da zavisi i od slike i s čim radiš, ali u proseku? U proseku za akvarel oko 3-4 sata, a za ovo jurni rad između 10 do 20 sati. Da li konstantno radiš ili praviš pauze? Pa svaki dan po 2-3 sata. Sada baš ne mogu da stignem, druga sam smena. Tako da sad uljane radove radim samo vikendom. I tako po 2-3 sata pa se odmorim, pa uradim malo olovkom, pa malo akvarelima. Menjam. Kakav je osjećaj dok slikaš? Da li se to opušta, inspiriše svakako? Naravno, mislim, jako me opušta, to mi je, kad imam, kad mi je neka teška... Kada si zbog nečega tužan ili si teška, ja? Da, kad imam neka teška osjećanja, ja to ispoljim na platnu i to me veoma opušta. Divno. Imali smo prilike do sada da vidimo tvoje radove, izlagao si ih, da li će možda biti u Zrenjaninu u neko vreme?
Pa nadam se da će biti, sad pošto te i profesori, mislim da ću se dogovoriti s njima da se preko Zrenjanina u galerijama da se izlažu moji radovi. O, lepo. E sad, rekli smo prvi razred Zrenjaninske gimnazije, da li kasnije možemo očekivati da upišeš akademiju? Da, planiram da upišem akademiju i za to se spremam. I ne znam sad da li ćemo u Srbiji, ja bih voleo negde inostranstvo da upišem akademiju, ali i znam da i u Srbiji ima jako dobra akademija i voleo bih to da nastavim. Da. Lepo, lepe ambicije imaš, ajde za kraj reci našim gledalcima, možda si meni malo čas pre početka snimanja rekao koja bi ti bila negde najveća želja. Pa, bar da budem jedan od poznatih i zapamćenih slikara u Srbiji, ako ne i u celom svetu. Divno, divno. Minja, ja mislim da si na dobrom putu. Hvala. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala. I puno sreće. Hvala.